Sada je na redu pregled štampe. I evo kako izgledaju naslovne strane današnje štampe. Mi tradicionalno krećemo već od Blica, naslovna strana Blica, centralna tema. Istražujemo šta se to dogodilo ove godine na upisu đaka u srednje škole. Misterija male mature, kažu iz Blica Srpski telegraf. Otkrivamo nove detalje ubici iz Ribnikara, pritvorski dosije, monstruma koste. S njim spavaju dvojica inspektora u civilu. Potom, Informer, proterajte Blažiće iz Dubone, apel majke žrtava. Ne mogu da živim pored njih, moraju da odu odavde, kaže Zorica Panić, koji je Uroš Blažić ubio sina Milana i ćerku Kristinu. Alo novine, deda Đorđe u nebeskoj armiji, ceo srpski narod oprašta se od čuvara Zejtinlika. Potom, vesti, skandal, kome smeta ćirilica, do problema sa distribucijom dolazi kad su na naslovnoj strani Patrijar Porfirije ili Aleksandar Vučić. Danas, aktuelna vlast u Srbiji se stidi tradicije antifašizma, potom prelazimo na Kurir, sudbina, svirao sam godinama sa Šabanom, sada se hranim u crkvenoj kuhinji, versko dobrotvorno starateljstvo, organizacija koja podeli čak 2000 obroka dnevno. Sledeći list je Politike, a Srbija će dati sve od sebe da sačuvamo mir, Vučić, potom večernje novosti, zahtev Srba sa Kosova i Metohije, Kurtijeve specijalce na listu terorista. B92 portal, posao za 700 ljudi, dolazi jedan od najvećih proizvođača autodelova. Ovo je centralna tema kojom se portal B92 bavi. Telegraf, otkrivamo zašto se danima trese tlo Srbije. Profesor naveo glavno krivca i na šta treba obratiti pažnju. A rat u Ukrajini traje gotovo 500 dana i dok Kijev tvrdi da uspešno sprovodi kontraofanzivu, u Moskvi kažu da uspešno odbijaju ukrajinske kontranapade. Hoće li Kijev krenuti na sve ili ništa da bi nastavio da dobija vojnu pomoć Zapada? Zbog čega iz Pentagona tvrde da će ukrajinska kontraofanziva biti duga i krvava? O tome razgovaramo sa glavnom urednicom Sputnika u Srbiji, Ljubinkom Milinčić, i sa programskim direktorom Instituta za javnu diplomatiju, Ivanom Miletićem. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Hoćete li vi, gospođo Milinčić, prvi da prokomentarišete novinske naslove, ono što je vama možda najviše privuklo pažnje, pa ćemo onda se bavimo i ovo što smo mi izdvojili. Evo, ako ste mi dali tu čast, ja bih prvu vest koju ste pročitali, to je čovek koji je čuvao, deda Đorđe, koji je čuvao Zejtinlik. Drago mi je što je, prvo što je toliko poživeo, ali nije nestao bez traga. Mi smo već dva dana gledamo u svim medijima, on je na prvim stranama, on je na prvim mestima i eto, ova zemlja i ovaj narod i ovi ljudi znaju šta je dobro i znaju da se oduže. Mi često imamo da kažemo, ma mi smo ovakvi ili smo onakvi, ali vidite, dobro se uvek prepozna i dobro se uvek nagradi na neki način. Ako postoji neki život na onom svetu, on je danas srećan čovjek. Pre nego što pređemo na Ukrajinu, da najpre prokomentarišemo jučerašnju izjavu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. On je nakon susreta sa zvaničnicima Holandije i Luksemburga kazao da nema čak ni nade da ćemo uskoro da vidimo formiranje zajednice srpskih opština na Kosmetu. Zašto? Pa zašto? Zato što Albin Kurti je onaj koji je problematičan tip. Ja mislim, smo mi ovde već mesecima pričamo o tome. Ja se zaista trudim da pošaljem tu poruku. Vrlo jasno da je to čovek koga ne zanima uobičajena politička praksa, ne zanima ga poštovanje ugovora koji su napravljeni generalno, da li su, kako ih ko smatra, ali generalno dogovori su tu da bi se poštovali, a ne da bi se izmišljali, vrdali i pravili novi problemi. Sa druge strane, on je čovek koji je svoju političku karijeru u poslednjih 30 godina izgradio upravo na tom pravljenju problema, incidenata, razbijenih glava i ostale stvari, ranjenih ljudi, evo sada vidimo. I on neće promeniti svoj način političkog delovanja, jer ga je taj politički način političkog delovanja od nekog običnog studenta koji se bunio u menzi doveo do mesta premijera te, kako oni zovu, Republika Kosovo. I to je njemu ideal. Njegov drugi ideal je kreiranje Velike Albanije. Znači, on ima sledeći cilj.
Njega ne interesuje i to Kosovo ili deo Srbije ili deo Europske unije, njemu to sve isto. Njega zanima Velika Albanija. On će uraditi sve da ostvari taj cilj. I to je ono što jeste problem. Ja ne znam koliko su zaista ovi naši partneri na zapadu zaista svesni toga i koje to rizike dovodi. I ako se zaista ne bude malo odlučnije radilo da se on dovede u red, mi ćemo, nažalost, imati sve veće i veći potencijal za sukob, ja moram da priznam, jer smo već prešli onu granicu na kojoj sam ja upozoravao da ćemo praviti incidente i ovo i ono. Znači, već smo došli do toga da se približavamo i nekom sukobu i zaista mi kao država i nacija moramo da budemo malo spremni na sve opcije i da zapadnim krugovima sve više ukazujemo na tu mogućnost, jer radi se o čoveku koji drugačije ne ume da funkcioniš. Jasno. Američki general Mark Miley, koji je šef Združenog generalštaba ukrajinske vojske, ocenjuje da će ukrajinska kontraofanziva biti veoma duga i veoma krvava, kako je rekao. Zbog čega? Pa situacija je takva da je to prilično racionalna procena. Neobično je i zato se i beleži što dolazi sa američke strane koja je do sada bila uverena u to da će Ukrajina pobediti. Dovoljno je da oni pošalju onoliko oružja, i ovo oružje i ono, i sve novo i novo, i sve strašnije i strašnije. I bit će tu jasna pobeda. Međutim, evo mi smo malo prepričali i govorimo o ljudskom faktoru. Niko ne govori, ni u Americi, nigde ne govori o ljudskom faktoru. Šta to znači? Ko je motivisaniji? Pa, motivisani su i Ukrajinci. Oni smatraju da brane svoju domovinu i oni su dosta motivisani. Međutim, oni su objektivno slabiji. Boj ne bije svjetlo oružje. Prema tome, oni jako mnogo ginu, sve ih je manje, sve ih manje ostaje. Koliko ja vidim, nezvanično im se pridružuju i neki vojnici iz drugih zemalja koji to bože nisu vojnici. Sve dok ne dobija, ja ne sumnjam da će jednog dana dobiti i pomoć u ljudstvu, Ukrajina nema nikakve šanse. A ta pomoć u ljudstvu će biti još jedna nova opasnost za ceo svet. Jer Rusija neće mirno gledati kako neko dovodi, kako dolazi sad, ne znam, Poljski i Rumunski ili neki tamo deseti vojnik. A što to znači, Ljubinka, da Kijev nema ljudstva i sredstava za kontraofanzivu? Pa, nema dovoljno da bi odgovorio Rusiji. Prosto, čista matematika kaže, ako Rusa ima 150 miliona, a Ukrajinaca je bilo 46 pre ovoga, sad ih nema ni 20 u Ukrajini, znači neki su se iselili na zapad, neki su iselili u Rusiju, neki su izginuli. Dakle, teoretski nemaju šanse da budu jači. Rusi su upotrebili minimalni broj svojih vojnika. Oni mogu da mobilišu jako veliki broj ljudi. Oni to za sada ne rade jer su procenili da to ne treba. Utvrdili su tu odbranu. To su neki trostruki ili već ne znam koliko nizova, redova ili kako se to već kaže u vojnom rečniku. Odbrana je, znači, nije samo probiješ prvu liniju, nego drugu liniju, treću i ne znam koliko ih ima. Tako da će oni teško moći, to vide sada Amerikanci, smišljaju kako da im pomognu, ali bit će to teška borba. Da li je tačno da se Kijevu žuri da ostvari što veći napredak u kontraofanzivi do 12. jula i samita NATO pakta u Litvaniji? Da li to NATO traži od Ukrajine da bi opravdao svu vojnu pomoć koju im šalje? Može tako da se tumači, a može da se tumači suprotno da se oni predstave kao slabiji protivnik i sve ovo što vidimo, da bi onda se više Zapad motivisao da im pošalje dodatne pomoći. Sve zavisi koje su opcije na stolu, što se kaže, koje strategije razmatraju. Uvek ima neki 5-6 varijanti i činjenica je da zaista Ukrajinci su možda bili dobri da zaustave Ruse, ajde da kažemo, u njihovim namerama da ostvare svoje zadate ciljeve koje su imali, ali je isto činjenica da nisu dovoljno jak protivnik da brzo i efikasno može sada da probije te linije odbrane koje... Previše dugo vremena je prošlo između dve ofanzive, kontraofanzive. 500 dana. Pa da, previše je prošlo i dalo je priliku drugoj strani da razvije ono što snimci koji dolaze sa ratišta pokazuju da je to zauzimanje rov po rov. Pazite, to je 1917. godina. I to je ono što je najgore s ovim ratom, zato ga je zovem majka svih ratova, jer je on objedinio sve taktike, sve sisteme ratovanja od Prvog svjetskog rata do danas. Bio je razlog zašto se pobeglo od rovovskog ratovanja, jer je to sporo, iziskuje velike količine pešadije i velike žrtve. I zbog toga se od takvog načina ratovanja pobeglo. I Nemci su zato izmislili blitzkrieg za uzimanje, probijanje linije fronta, za uzimanje
za obilaženje, za uzimanje gradova i ostale stvari. Znači, znate kako su Nemci napredovali brzo i kroz Francusku i kroz sve te zemlje. Zato što je se koristio taj brzi manevar. A šta će se dešavati na samitu NATO pakta za 8 dana? Zelenski traži članstvo Ukrajine u alijansi. Da li je to izvodljivo? Pa mislim da je to proces koji je krenuo i da je to jedan od koraka koji mora da se desi. Neće oni biti prihvaćeni za članicu NATO pakta sada, ali to ne znači da kada prođe ovaj sukob, kada se napravi neko mirovno rešenje, da neće biti deo paketa. To ne mora da znači. Tako da ja bi to više gledao u tom pravcu, ali je činjenica da je Ukrajina sada vrlo jasna na tom putu i da kao što je krenula i zahtev za Evropsku uniju, to sad će da bude zahtev za NATO pakt. I to je to. Znači, to je bespovratan proces. Evo, kolege iz režije mi upravo skreću pažnju na to da imamo vest da su oborena 3 drona nedaleko od Moskve jutros. Jel imate neke informacije vi, Ljubinka, o tome? Dronovi stalno lete, to su... Oni su... lakše se zapravo probiju tu protiv vazdušnu odbranu, jer lete nisko, njih radari ne registruju, ali nisu oni opasni i oni su oboreni. Prema tome, provokacije te vrste su vrlo logične, to radi Zelenski i jeste, deo te priče je i to, eto, što bismo mi mogli da uradimo kad biste nam vi još pomogli. I da, radi se i to i zbog toga. Ja se slažem da je taj put za primanje u NATO započet, međutim, sasvim sigurno, sve dok se ovo ne završi, a ne znamo da li će Ukrajine biti kad se završi, oni neće biti primljeni u NATO. Zelenski igra svoje igre, on je vrlo zanimljiv, pitanje koliko je autonoman, on ucenjuje, on sad preti da neće dođe na sastanak NATO kod nekoga briga, da li će on biti u Vilnusu ili neće biti u Vilnusu. Od njega ništa ne zavisi. To je jedan veliki projekat NATO i Amerike koji oni rade po svome. Zelenski je tu da se uklopi, ako se ne bude uklopio, ni njega neće biti. Ali jeste, put je da se i Ukrajina i sve zemlje oko Rusije prime u NATO. Evropska unija je manje bitna, ali i Evropsku uniju, da zaokruže oko Rusije pojas i da budu, da vladaju i Rusijom ako može. E sad, koliko je to moguće, to je veliko pitanje. Šta se dešava sa Wagnerom? Kako ste vi gledali na situaciju? Pa, vrlo je teško danas govoriti o tome šta se desilo i kako se desilo i zašto se desilo, ali u ovom trenutku postoji dogovor, postoji, Wagner više nije u Rusiji, Wagner, kako sam ja videla ovih dana, neće više ratovati u Ukrajini, mada se on nešto javlja i kaže vidjet ćete, mi ćemo doći. Moja pretpostavka je da će oni najverovatnije otići u Afriku, u neke zemlje gde su oni pozvani, jer nigde nije Wagner išao zato što je on tako hteo. To su zemlje koje su pozivale Rusiju da pomogne, da pošalje. Našlo se kao rešenje ta privatna vojska. Ja tu ne mogu da procenjujem ni značaj, ni mesto, ni uopšte vrlo malo znamo vojske, tako da samo vidim ono što vidite vi. Ali u svakom slučaju ne očekujem da se Wagner sad pojavi kao... On može da se pojavi verovatno kad bi hteo, a koliko vidim neće, da se potčini komandi ruske vojske. Dakle, Šojgu, koji je ministar, i svima koji njega zamenjuju. On je rekao tome ne, prema tome nema šta više tu da traži. Pozivajući se na američke obaveštajne izvore, poznati američki novinar Simon Hersh tvrdi da će ovim tempom Ukrajini biti potrebno 117 godina da zauzmu, odnosno povrate Donbas. Vi ste, Ljubinka, ne ispravili kad ste pričali, rekli ste 170, verovatno. Sad koja je razlika, ko će čekati svakako... Šta kažete vi, gospodine Vučiću? Pa, tempo ratovanja je ovako kakav je. Znači, zato i kažem, Rusija sa celim vraćanjem na Prvi svjetski rat, to je zaustavilo tempo rata i zauzimanjem ovako rov po rov, nekoliko linija tih rovova, pa onda drugi sistemi odbrane, zaista sa ovim, kako oni kažu, puzećim napredovanjem, ja sam to isto rekao, znači rat ima potencijal da traje 100 nešto godina. I to je ono što zaista jeste problem ovog rata i zato mislim da vojno rešenje za ovu situaciju ne postoji i da će ono u nekom momentu zaista svi morati to da shvate i da se napravi neka mirovna konferencija, neko rešenje koje bi napravilo dugoročno rešenje za svet. Što bi bilo dugoročno rešenje? Pa dugoročno rešenje je da zaista mi moramo svi da se vratimo u taj okvir Ujedinjenih nacija, jer je to ono što je držalo svet. Bilo je tih regionalnih ratova u Africi ili Aziji koji su bili vezani sa tim oslobađanjem tih zemalja od kolonijalnog statusa, ali ili njihovo posle kao nezavisne zemlje pa da definišu granice i ostalo. To je druga stvar. Ali ono što u ovom svetu postoji potencijal sukoba velikih sila kome se
polako približavamo, kako ja vidim, je veoma važno da se vratimo za sto Ujedinjenih nacija, da ne bi došlo do toga. Cela ideja bila da se naprave Ujedinjene nacije. Iako je potrebno da to bude u paketu i reforma Ujedinjenih nacije, kako će to da funkcioniše, to sve mora se sagleda. Nažalost, problem sada je da Zapad je zauzet svojim problemima oko unutrašnjih ekonomskih kriza. Ma koliko neki ljudi videli veliku sliku vezanu za ovo dešavanje u Parizu, na primjer, imamo juriš na prodavnice, na Lidl, znači to nije politika, znači nije juriš na Lidl, nego jasno govori da tu postoji vrlo jasan ekonomski segment onoga što se dešava u Francuskoj, koji se jako lepo održava ispod površine, ali to sad iz priče žutih prsluka o nečemu, o penzijama, došli smo juriš na prodavnice, što je meni ovako kad analiziram vrlo jasno pokazuje gde to ide. Tako da, s obzirom da je Zapad fokusiran na to, on ni nema energije, ni snage, ni volje, koliko vidim da se razmišlja o nekim većim slikama na nekom višljem nivou, jer je to ono što može da reši pitanje i ekonomije. A onda imamo zemlje kao Kina, Rusija i druge srednje sile koje su nezadovoljne i koje u nekom pravcu postoje ta priča o BRICS-u koja funkcioniše i vidjet ćemo i tu ima summit u julu. Tako da jul mesec će biti interesantan, treba pratiti ta dva skupa NATO pakta i BRICS-a. Mislim da posle toga će nam neke smernice biti jasne u kom pravcu to ide. Mađarska je nedavno najavila da neće slati dalje novčanu pomoć Kijevu dok se ne obelodani šta se desilo sa dosadašnjim novcem koji je Evropska unija dodelila Kijevu. Da li će stav Budimpešte slediti još neke članice Evropske unije? Kako to vama izgleda? Mađarska sve vreme pokazuje neko zrno razuma u cele toj priči, pokušava da gleda svoj interes i pokušava da ne bude u tom stadu koje bukvalno izgleda kao stado. Neko je pastir, ovi drugi su stado. To stado je sada u jako lošoj situaciji. To je tačno i Mađarska i Nemačka u sve goroj. Pitanje je da li će Nemci reagovati kao Francuzi. Francuzi su drugačiji, temperamentniji. Oni su skloniji protestima. Da li su i Nemci takvi, vidjet ćemo. I druge zemlje, svi su oni u finansijsko-ekonomskoj krizi, između ostalog i zbog ovoga. Ja bih rekla da ne prebacujemo sve na ovaj sukob. Ekonomska kriza je bila spremna i pre ovog rata. Ona je samo, rat je na neki način zameo tragove prave krize, ali ona je sad izbila svom snagom i tek će se videti. Mađari ne mogu naravno da utiču na sve to, ali pokazuju svetu, ko zna, možda zaista neko još počne da razmišlja na taj način, jer sve dok vi lično niste ugroženi, vi možete da budete deo bilo kog sistema ili opet da kažem stada, ali kad ste lično ugroženi morate da se borite. Ne možete da kažete, kao što mislim, Annalena Baerbock rekla, baš me briga šta misli moj narod, ja ću da pomažem Ukrajini. Pa nije baš me briga, jer će taj narod da nađe nekog drugog ko će da brine o tome. Mi sad vidimo kako se menja i politička situacija, kako stranke neke gube, neke dobijaju. Finska je dobar primjer. Molim? Finska je odličan primjer. Sve te zemlje će uskoro imati izbore, neke pre, neke posle, Amerikanci, tako reći sutra. Sve će to zaista uticati na ovu situaciju i ja ne očekujem da se to brzo i lako reši i ne očekujem lako rešenje, jer ovde je sukob titana. Ali mora doći do njega. Da, ali kada ćete to pominjati, evo, nekog predloga, da kažem, rešenja, zamenik predsjednika Saveta za bezbednost Rusije, Dimitri Medvedev, izjavio da je jedan od načina za rešavanje konfrontacija u svetu, treći svetski rat, u kom neće biti pobednika. Pa kako ste razumeli tu izjavu? Pa vrlo lepo dopalo nam se. Da, dopalo vam se. Borba titana, da. Pa ne, realno, zato sam ja rekao, u tom pravcu se ide i ja to mogu da vidim. Mnogo je opasnije nego kubanska kriza. Mnogo je opasnije. Kubanska kriza je bila beba u odnosu na ovo. Ovo je stvarno strašno. Medvedev zapravo upozorava. Deluje to malo ekstremistički. Ali izvinite, ako vi stalno provocirate čoveka za koga znate, čoveka, zemlju zapravo, za koji znate da ima moć da razori ceo svet, a i vi imate tu moć, onda šta vi radite zapravo? Šta vi zapravo radite? Jer mi svi ovde možemo da nam se sviđa ovaj ili onaj predsjednik, ovaj ili onaj stav, ali suštinski mi smo zaista na pragu trećeg svetskog rata gde će sigurno biti uključeno nuklearno oružje. Neće krenuti ni tenkovi, ni pešadija na Ameriku, niti iz Amerike na Rusiju. Realno, mislim, to je rizik koji postoji, ja bih se složio. I zato je vrlo, vrlo nezgodna situacija i, nažalost, morat ćemo da sačekamo da prođu predsjednički izbori u Americi pre nego što može da se vidi u kom pravcu će sve da ide, pod jedan, a pod dva, da bi Amerika dovela sebe u poziciju da počne da razmišlja o rešavanju tog problema. Jer momentalno su svi oni okrenuti usko ka svojim
unutrašnjim problemima zbog krize društva, zbog ekonomije, zbog promjena koje se tamo, demografskih promjena koje se dešavaju i sve ostalo. I nekako taj rat u Ukrajini za koji su i oni mislili da će brzo da prođe je tu gde jeste i neće otići tako brzo. I tu zaista postoji potencijal, naročito sa problemom koji se isto nagomilava u Azije-Pacifiku, da Kina, ako se prođe taj prag u odnosima Amerike i Kine, onda već ulazimo u situaciju kada Kina neće davati te neke kočnice koje daje prema Rusiji, naročito upotreba nuklearnog oružja koja stalno stoji na stolu. Nego da će podržati. Ništa novo, pa nije to ništa novo. Znači, od samog početka smo imali izjavu predsjednika Putina vezano za nuklearno oružje, ali Kina je ona koja insistira na tome da se to ne koristi iz svojih nekih razloga. Mislite da Kina ne insistira da bi Putin to već... Pa ja sam ubeđen da bi, da budem iskren, zato što ima razlog zašto predsjednik Si je bio vrlo izričit sa tome. Sa time. Jer možda bi to i rešilo da se ubrza kraj rata upotreba nuklearnog oružja. Mi sad ne znamo, ali to su te strateške kalkulacije koje je i Amerika imala kad je upotrebila nuklearno oružje protiv Japana, da bi ubrzala kraj Japana. Ali da bi Putin je čovjek koji vrlo oprezno pravi te neke nagle korake. Putin nikad ne reaguje ni na prvu loptu, ni od početka govori da nuklearno oružje, naravno, on je mnogo puta rekao, pa ako imamo nuklearno oružje da se branimo, mi ćemo se braniti svime čime i možemo da se branimo. Ali zaista čini sve da se to ne desi. Zato idu ta silna upozorenja. Stalno idu upozorenja. Naravno da je dobro i da on smatra da je dobro što on ima podršku kakvu takvu sa tim nekaj, čak i sa tom ogradom da Kina ne želi da se upotrebi nuklearno oružje. Niko ne želi da se upotrebi nuklearno oružje. Ni Putin ne želi da se to upotrebi. Ali ako ne bude druge, znači u toj strategiji, ruskoj vojnoj strategiji stoji, ukoliko nema drugog rješenja, onda ćemo iskoristiti sve što imamo. Pa zato se i pravilo oružje na kraju krajeva. Gospođo Miličić, gospodine Miletiću, hvala vam što ste bili moji gosti u prilistavanju. Hvala vam. Vidjet ćemo šta će se dešavati, da li ćemo i za 117 godina pričati. Ja sam spremna. Aha, jeste? To mi je drago. Hvala.